bića kriju se i stide. Često i pod mikroskopom jedva da se vide. Vredni, spretni, okretni, maljušni su svi, a fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. Popravljaju sve mašine, majstori bez mane, Telefone, MP3 i TV ekrane. bez njih i sad nam stane, od oca zapuši, a Fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. a fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. DVD. Čusoka, beži odavde. I gde je sad? A, evo ga. Ćao, Tom Tomase. I šta je na tom dizlu? Ćao Nolik, ćao Simka. Ovo je crtač o Gulliveru u zemlji patuljaka. Moja drugarica Ginny mi ga je pozajmila. Imam ga do sutra. A o čemu je ta priča? O moreplovcu koji se nađe u zemlji skroz malenih ljudi. Fiksiza, misliš? Ne fiksiza, liliputanaca. Liliputanaca? Aha, znaš Simka, možda ste vi fiksizi nastali od tih liliputanaca. Ma ne! Naš deka nam je ispričao potpuno drugačiju priču o fiksizima. Kad je nešto dobro napravljeno i kada dugo može da radi, kaže se da je zaista napravljeno sa dušom. U stara vremena graditelji bi u svaku spravu ugradili i komadić svoje ljubavi. Ti komadići ljubavi bi se pretvorili u majušne znalce fiksize, kojima bi te sprave bile dom i o kojima bi se brinuli svakog dana. Tako su nastali ti prvi fiksizi. Ali kako je prolazilo vreme, sve manje stvari je pravljeno ručno, a sve više njih prave mašine u fabrikama. To znači da iz ljudskih srca izlazi sve manje fiksiza. Srećom, fiksizi mogu međusobno da se zaljube i imaju svoju porodicu, da dobro vaspitavaju svoju decu, da bi postala umešni i pošteni fiksizi serviseri. Prevario si se. Uopšte nismo liliputanci, fiksizi smo. Da, fiksizi. Slušaj, Tom Tomase, zašto nam ne pustiš taj film? Da, stvarno hoću ja da naučim ko su liliputanci. Važi, pustit ću vam. O ne, što se događa? Oštetio sam ga. Ne mogu da joj vratim uništen disk. Ne paniči, mi ćemo ga pogledati. Stavi ga ovamo. Tom Tomase, zašto ima želeja na ovom disku? Zato što sam ga dodirivao prstima, naravno. Jasno je da pojma nemaš kako radi disk. A ti znaš kako radi? Da, znam. Stvarno? Ako pogledamo digitalni disk kroz moćan mikroskop, vidimo redove majušnih dolina različite dužine. Te doline su zapravo kod za crtače, igre ili muziku snimljenu na disku. U disk playeru laserski zrak čita disk i vraća kodu slike i zvuk. Ali ako izgrebeš disk ili ga isplekaš prljavim prstima, laser ne može da ga pročita i disk neće raditi. Zato disk mora da bude čist i da se čuva u kutiji. Zato disk sme da se drži samo za ivicu, a posle upotrebe moraš da ga vratiš u njegovu kutiju. A šta ćemo sa ovim diskom? Moramo li da ga bacimo? Ček malo, Nolik, ovo zahteva veliko čišćenje. Donesimo metle.
Sad ga držiš kako treba. Ura, disk dobro radi. Ura! Sad možemo da gledamo film o Liliputancima! Hej, Gullivere, zašto sediš tamo? Već si gledao ovaj film? Znam, pa? Šta pa? Vidi tu gomilu diskova. Gde treba da ih staviš? U kutije. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati.